Baš nam je čast da je on upravo danas sa nama, jer ja mislim da je on možda prvi čovek, ja mislim, ispred naše crkve sa kojim možemo da obradimo teme iz psihologije i iz vere. Šta je ono zapravo što moramo da znamo? Da li je to zajedno? Da li je to odvojeno? I koliko jedno drugom pomažu, reći će nam naš otac Miloš Vesin. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. Zaista mi je čast da ste to sa nama, konačno iz Amerike, iz Čikaga. Vi ste dugo tamo, pri našoj crkvi. 33 godine. 33 godine. Koliko se razlikujemo mi, pošto vi dva put godišnje dolazite ovde u okruženju, držite predavanja, koliko su nam problemi isti ili različiti, ili koliko se čovek razlikuje u zavisnosti od mesta živi? Problemi koji okružuju, ispunjavaju, zaokupljuju ljude, su manje više svuda isti. Okolnosti jesu drugačije. Ali ja vrlo često Ameriku u vezi sa našim svetom u Americi doživljavam kao svojevrsni lakmus papir. Kada našeg čoveka presadite, bukvalno tako, u Ameriku, okružite ga relativnom materijalnom sigurnošću, što je sve pogotovo u ovo današnje vreme pod jako velikim znakom pitanja, šta to znači, materijalna sigurnost, onda zapravo vidite ko je kakav i ko je ko. I taj lakmus papir zaista je vrlo često dobrodošao, jer ljudi onda iz sebe projave ono što zaista jesu. Mnogi ljudi, nažalost, našavši se u Americi ili u nekom drugom inostranstvu, opet iz njima samo nekih znanih razloga, ne žele da imaju apsolutno ništa, ni sa čim, što ima makakav prefiks srpski. Jednostavno žele što pre da se utope u tu neku novu sredinu. Možda kada im je nekad nešto potrebno od crkve, što samo dokazuje kako i na koji način takvi shvataju crkvu i šta od crkve očekuju i šta su spremni crkvi da pruže od sebe lično zaista, od onoga što jesu. Ali, na svu sreću, sve veći broj onih koji svoj prvi korak ka crkvi i u crkvi doživljavaju upravo u Americi ili, ponavljam, u nekom drugom inostranstvu. I to je ono što je dobro, to je ono što je ohrabrujuće, plus ono što svakako vredi istaći, naročito kada je u pitanju Amerika, relativno govoreći, ipak jedan dovoljno veliki broj, dovoljno prisutan broj u životu naše crkve u Americi, Amerikanaca koji prihvataju pravoslavlje, otkrivajući i prepoznavajući zapravo u pravoslavlju neokrnjeno hrišćanstvo. Da, ima i neizmenjeno hrišćanstvo. Kad kažete da se projavi u čoveku ono što možda ni on nije znao, to vide drugi ljudi. Da li vide oni? Šta je onda duhovnost? Duhovnost bi trebalo da merimo pre svega po tome da li znamo uopšte šta je duh. Mi vrlo često čoveka posmatramo na jedan podvojen način, pa delimo čoveka na telo i dušu. Međutim, nikako ne bi trebalo izostaviti i duh, to je onaj odlučujući element u toj trihotomiji, jer pravoslavna crkva uči o čoveku da čoveka čini njegovo telo, njegova duša i njegov duh. Mnogi su govorili o duhu da je to zapravo onaj gornji sloj duše. A ja sam bio ne malo iznenađen i ne pred malim izazovom kada me je svojevremeno, još sam tada bio postdiplomac u Švajcarskoj i predavao veronauku našoj deci u Cirihu, kada me jedno dete upitalo šta je to duh? Govorili smo o duši. A onda je on, švrćao od nekih 7 godina, pitao šta je duh? Sad kako detetu od 7 godina objasniti šta je duh? I ja sam rekao, pa vidiš, mi svi imamo telo. Hajde da uzmemo kao primer radioaparat. Onda su, znači govorimo o početku 80. godina. Svako je znao šta je radioaparat. Imaš radio.
to je naše telo. Imaš radio stanice i ono dugme pomoću koga biraš radio stanice. To je duša, znači te radio stanice, to je duša, ono što je živo u nama. A duh, to bi bila ona antena. Jer ako ne podigneš antenu i ne usmeriš je u određenom pravcu, ne možeš da primiš ni jednu radio stanicu u taj radio prijemnik. A, znači, duh je antena. A čemu služi ta antena? Rekao, da bismo uspostavili vezu sa Bogom. Pa jel Bog ima radio stanicu? Pa, na neki način, hajde da kažemo da ima. Mi imamo prijemnik, to je naš duh, i mi tako zapravo uspostavljamo naš kontakt sa Bogom. I verujte, koliko je to tom detetu tada bilo prihvatljivo, čini mi se da jeste, ali mi se kasnije, vraćajući se na taj primer, sve više činilo da zapravo duh i jeste ta antena u nama pomoću koje uspostavljamo kontakt sa Gospodom. Znači, duhovnosti nema bez duha. Čovjek mora pre svega da je svestan tog duha. Kog duha? Božijeg duha. Jer mi smo svi po liku Božijem sazdani. Po liku Božijem. Ali ono što nas čini da smo zaista ljudska bića sa živom dušom jeste ono što je Gospod udahnuo prvom čoveku. Kaže, udahnuo mu je duh svoj i postade čovek duša živa. Naravno, mi prisustvo nečega što je slično duši nailazimo i u životinskom i u biljnom svetu. Na kraju krajeva, pazite, i minerali nisu mrtve stvari. I stenje, i kamenje, sve ima neki svoj život u sebi. Nema ničega apsolutno mrtvog u čitavom ovom kosmosu. Duhovnost je zapravo negovanje tog duhovnog života, ali ne manje i emotivnog života, usmerenog u jednom dobrom pravcu. I duhovnost za nas, hajde da se ograničimo za nas pravoslavne, bi bila život ne samo u veri, nego osjećaj da je vera u meni. Jer tek kako je vera u meni, ja onda mogu da budem u veri, drugim rečima, da ispoljavam tu svoju veru kroz život u crkvi. To nije tradicija, to nije forma, nego to je samo vidljiva projava onoga što svako od nas nosi u sebi, a forma, koliko god je nekad pojedini ljudi nipodaštavali, forma je jako važna. Sve ima svoju formu. Pazite, počevši od onog momenta ujutru kada ustajemo i kada stavljamo zubnu pastu na četkicu, i to ima svoju formu na neki način. A kako tek da naš duhovni život nema svoju formu, jer neminovno uključuje i naše telo i našu dušu. A kako u savremenom svetu da živimo sa Bogom u nama? Iako je taj duh prijemnik, vi kažete, ipak mora da se usmeri, znači, do nas je prvi korak, telo dobijamo, a dušu da, ali opet tu, taj odnos sa Bogom, to je do nas. Jeste do nas, a Bog sebe nikada nikome ne nameće. Ali hajde da krenemo u već datom kontekstu radio prijemnika. Vi znate da je nekad, pogotovo na onim starinskim radioaparatima, dob danas je sve digitalno pa je mnogo lakše, ali mi koji smo još ovako iz analognog vremena, pa kada tražite svoje vremeno, mi koji smo onda bili mladi, tražeći recimo Radio Luksemburg, tamo je uvijek bila najbolja muzika na Radio Luksemburgu, svoje vremeno, 70. godina recimo, pa vam se često desi da vam neka druga stanica upadne u program, one stanice koju tražite ili koju ste pronašli. Onda je vrlo, vrlo osjetljiva linija između dve radio stanice. E vidite, čovjek treba da je vazda budan, da bi mogao da održi taj čist program uspostavljanja veze sa Bogom. Jer danas toliko drugih, pod znacima znamoga, programa ima oko nas i u nama. Mi smo zaglušeni od jutra do večeri. Ne samo onim što dolazi sa radioaparata, sa televizora, sa kompjutera, o društvenim mrežama, i da ne govorimo da čovjek jednostavno nema vremena na dnevnom nivou, nema vremena da se sabere, a duhovnog života nema bez sabranosti.
Zašto je potrebna sabranost? Da bi čovek stekao smirenje. Šta mi vidimo kada izađemo na bilo koju ulicu, bilo kog grada danas? Vidimo unervozene ljude. Ljude koji su unervoženi, jednostavno, koji su toliko obuzeti nečim. Njih obuhvata ta nervoza, zato što je svako u nekoj trci, svako pod određenom količinom stresa, što samo dokazuje veliko prisustvo nemira. Jer pazite, čovek koji je miran, on kada i žuri negde, čak i ako kasni, on će se sasvim drugačije ponašati. U svakoj situaciji drugačije, znajući da je malo toga što zavisi isključivo od mene. Znači, ne jedan fatalistički pristup da kažemo, pa sad to je tako i ja tu ne mogu ništa. Naravno, čovek je posađen, da tako kažem, u ovome svetu. Gospod ga je stvorio sa slobodnom voljom. I mi imamo mogućnost odlučivanja. Ali čovek treba da je svestan toga da je poslednja reč uvek u svemu Božija. I sve što nam se dešava ima svoj razlog. Mnogo toga što mi doživljavamo kao neki iznenadni napad nepredviđenih dešavanja, to su samo rezultati nama nepoznatih uzroka, odnosno posledice nama nepoznatih uzroka, a to ne znači da uzroci ne postoje. Da. A kad ste rekli sva što nam se nudi, šta nam se nudi kao duhovnost, pod velom u stvari duhovnosti, a zapravo je opasno, zapravo nas vodi u drugu stranu. Mnogi pričaju danas o tome i isto kažu da je baš tanka linija da čovek sam razluči da li je na dobrom putu. Ne kaže uzalud apostol da treba razlikovati duhove. Duhovi su razni. I borba koja se trenutno sada vodi, to, po rečima Svetoga pisma, nije borba između tela i duše, ni duha. Ne, to je borba između duhova u podnebesju. Čovek koji neguje veru u sebi i koji želi samim tim da bude i u veri, on mora da je svestan prisustva raznorodnih duhova. Šta znači raznorodnih duhova? Prisustvo negativne energije kao rezultat upravo projave tih duhova u podnebesju je veoma očigledno danas u ovome svetu. Evo, osvrnite se samo na nedavna zbivanja. Manje više svuda u svetu, pre samo nekoliko dana, tokom te famozne, da upotrebim upravo tu reč, noći veštica. Nešto što je, nažalost, i kod nas prisutno. Zašto kažem nažalost? Zato što je to nešto što je potpuno strano duhu ovog prostora, duhu čoveka ovog prostora. Nešto što je nametnuto, s jedne strane, na jedan vrlo, vrlo perfidan način, ili nešto što se preuzima kao deo naše davnašnje želje da imitiramo taj zapad. Na zapadu ima jako mnogo dobrih stvari. Ali mi upravo trčimo za onim stvarima koje ne da nemaju nikakvu vrednost, nego vode na onu drugu stranu. Mogu da budu veoma pogubne. Dobro ste rekli, pod velom duhovnosti danas se mnogo toga nudi savremenom čoveku. Ja sam pre neki dan, baš pred polazak za Srbiju, imao u rukama jedan, da li čini mi se, nedeljni list koji izlazi u Čikagu, da ima interesantnih članaka, ali kao i u većini štampanih izdanja, mnogo prostora je posvećeno reklamama, zato što mediji žive od reklama, to je poznato. I onda nisam mogao da se ne nasmejem da je u istom delu, na istoj stranici, znači u donjoj polovini iste stranice, bila reklama za jedan dolazeći crkveni događaj u jednoj od naših lokalnih crkava na prostorima Čikaga. Inače, mi imamo 12 srpskih pravoslavnih crkava i 3 manastira na prostorima tog takozvanog velikog Čikaga, Chicago Metropolitan Area.
to je prostor veći od cele Vojvodine. Znači, jedan grad, ali ogromno prostranstvo. I jedna od naših crkava je najavila neka dešavanja. To je bilo u jednom uglu. A odmah pored toga, reklama jedne, hajde da je nazovemo, proročice, vidovite žene, koja najavljuje kakve sve probleme ona rešava. Bračne, finansijske probleme u ljubavi, probleme sa zapošljavanjem, ove, one, oko pronalaženja stana, posla, reći će vam i prošlo, i sadašnje, i buduće, i tako dalje, i tako dalje. Ti ljudi uspevaju na terenu ljudske lakovernosti. Jer čim je neko spreman da ode kod jedne takve osobe, on samim tim sebe već pokazuje ko je i kakav je delimično. Znači, on je spreman da svoja velika iščekivanja stavi u ruku toj osobi. I te osobe umeju da pročitaju ne sve, ali mnogo toga u ljudima, pogotovo u lakovernim ljudima. I onda krenu jednim puteljkom, pa onda drugom stazicom i nešto i pogode. Jer pazite, ponavljam, duhovi u podnebesju nikad ne miruju. Oni daju moć i određeno znanje nekim ljudima da mogu da pogode neke stvari. Jedan čovjek je pitao čuvenog ruskog mislioca i teologa Pavla Florenskog, zašto nam Bog nije dao odgovore na ona pitanja koja nas najviše interesuju. Kaže, možda nam Bog nije dao, to je bio odgovor od sa Florenskog, odgovore na pitanja koja nas interesuju, ali nam je Bog dao nešto mnogo dragocenije i mnogo značajnije za nas. Dao nam je Sina svoga jedinorodnoga Isusa Hrista, koji je svojim raspećem i vaskrsenjem dao odgovore na najbitnija pitanja. Verujte, čoveka često gulicaju ta pitanja, a šta će biti, a kada će biti, a kada, kako će biti. Ne verujem da bi odgovori na ta pitanja, čak i kada bismo mogli da ih imamo, mogli čoveka da učine, po znacima navoda, srećnim. I dobro je što mnoge stvari ne znamo. Znamo ono i onoliko koliko nam je potrebno za spasenje. I tu se uvek vraćam na mudrog našeg velikog upokojenog akademika Vladetu Jeratića, koji je govorio, uvek morate praviti razliku između znatiželje i ljubopitljivosti. Znatiželja je onaj impuls koji vas tera da sakupljate znanje, da znate što više. A ljubopitljivost nije baš dobra. Da čovek, narodski rečeno, zabada svoj nos u svako mesto i tamo gde mu nije mesto. Što znači, ono što je potrebno da znam, ja mogu da saznam. Sve preko toga ne znači da bi moglo da mi bude na korist. Može da bude čak i na moju štetu. A upravo je to ono što golica radoznalost mnogih ljudi, tu ljubopitljivost, pa odlaze kod takvih koji pod firmom neke duhovnosti i naravno kod mnogih tih ljudi vi ćete videti zidove prepunjene ikona i krstova i tako dalje, što daje neku vrstu uverljivosti, jel da su i oni u veri. Jesu u veri, ali pitanje u kojoj veri. Ko njima rukovodi? Ko njima rukovodi? Vidite da to slično, vi ste rekli trebamo da budemo sabrani, a oni koriste reč svesnost. Kako je to zapravo opasno i nekako nas uče da smo, ne da je Bog u nama, nego da smo mi Bog. To je davnašnja želja duhova u podnebesju i na kraju krajeva. Nije li to upravo intonacija onog prvog iskušenja kojom je đavo preko zmije nagovorio Evu? Aha, Bog se plaši da ćete postati kao bogovi ako uzaberete od toga ploda. Znači, prva zapovest, jedna jedina zapovest koja čoveku date. Sve možeš, sa svakog drveta možeš uzabrati. Jedino ne od drveta poznanja dobra i zla. Da li je Bog hteo da na neki način ispita čoveka? Ne, nego ta
Slobodna volja kao najplemenitiji i najvredniji dar koji je Bog dao čoveku je tada bio na ispitu i prvi čovek je pao. Stari zavet se, nažalost, vrlo često doživljava u nekim prenosnim značenjima, u prenosnom smislu, međutim, psihičko stanje prvog čoveka, Adama, i njegovog sina, Kaina, posle ubistva brata Avelja, apsolutno odslikava stanje u duši svakog čoveka danas, jer i Adam i Kain se ponašaju upravo onako kako se mi ponašamo danas kada nas neko uhvati u prestupu. Koja je prva naša reakcija? Sakrivanje. Šta je učinio Adam posle prestupa? Sakrio se. Bog je krenuo za Adamom. Adame, gde si? Naslov filma koji vidim da se daje sada trenutno u mnogim gradovima u Srbiji o manastirima na Svetoj gori. Nisam imao prilike da ga vidim, ali pazite, to je dokaz zapravo Božije želje da se uspostavi taj normalni kontakt sa čovekom. Bog nije krenuo za Adamom da bi ga grdio. Ne, Adame, gde si? Pa kaže, čuh tvoj glas, pa se pobojah. Kao da taj glas on nije čuo i prethodnog dana. Pa onda, pa zašto si uzabrao sa onog drveta sa koga sam ti rekao da ne uzimaš? A Adam onda, isto kao i mi danas, kada vidi da je uhvaćen, svaljuje krivicu na nekog drugog. Pa eto, eto, žena, pa onda okrivljuje Boga, žena koju si mi ti dao, ona me je nagovorila. Znači, prolazimo svi kroz te faze, a na kraju krajeva ipak dođemo do te spoznaje da treba priznati. I u tome jeste čovekova veličina, da prizna svoj greh. To se može samo kroz bistar i čist um. Pazite, svesnost je jedna stvar. Mi imamo razum i um u sebi. Ali kakav je to um? Apostol kaže, to treba da bude um Hristov, da zadobijemo um Hristov u nama. I nije slučajno da se na svakoj liturgiji u pravoslavnoj crkvi, upravo pred čitanje Svetog Evanđelja, čita jedna molitva u kojoj se molimo svi za čitavu zajednicu koja je prisutna u liturgiji, da Gospod otvori oči uma našeg, da bismo razumeli evanđelske poruke i propovedi. Znači, um ne deluje automatski, ne znači da će moći odjednom sve da razume. E vidite, postoji granica između svesnosti i uma, odnosno razuma, jer um mora za čoveka vere, čoveka koji živi verom, um bi trebalo da bude, neću da kažem mora, ali trebalo bi da bude uvek taj odnegovan, taj prefinjeni osjećaj za um Hristov u nama. I onda čovek zaista ne može da pogreši. Ne da ne može da pogreši zato što je određen da ide u izvesnom pravcu, nego zato što će njegova odluka biti uvek usmerena u pravcu onoga što je dobro. Ali ako se desi i da pogreši, uvek će imati snage da ustane i da krene. Ono što savremeni pokreti takozvane duhovnosti čine, zapravo jeste jedno suptilno, vrlo perfidno u suštini, porobljavanje čoveka. Jer čovek neće da se bori sam protiv sebe. Savremeni čovek gubi snagu za tu borbu, a to je ona najpotrebnija borba danas. Ne, savremeni čovek hoće recepte, hoće gurua koji će mu reći, evo, ovo ti je recept za život, i on je spreman sebe da podredi tom guru, bez obzira da li će to zaista bukvalno biti neki guru, da li će to biti neki vidovnjak, da li će to biti neki, nazovi, prorok, ili će to biti već neka popularna i poznata ličnost, neki youtuber, neko ko je na društvenim mrežama, ko isto na određeni način usmerava ljude koji su vrlo, vrlo povodljivi danas. Paleta je neverovatno široka. Mnogo toga se nudi. Mnogo toga se nudi. I zato ja vrlo često, kada pominjem društvene mreže, upotrebljavam izraz takozvane društvene mreže. Zato što ono što mi danas nazivamo društvenim mrežama zapravo razotkriva jednu tajnu i uništava ono istinsko tkivo prave društvenosti.
prave društvenosti koje je danas sve manje. Zato što je sve manje vremena za druženje. A nema, eto vi kada pričate, čovjek je na kraju ostao sam. Sve, da kažemo, suprotno onoga što je naše pravoslavlje, ta liturgija, sabornost, čovjek je sa guruom naslonjen na njega, ostao sam, bez porodice, bez ikog. To i jeste cilj duhova u podnebesju, da budemo sami, da se osamimo. A Gospod nije hteo da čovjek bude sam. Mi smo društvena bića, mi imamo najbliže okruženje, pre svega u porodici. Imamo prijatelje. Mi kada smo u crkvi, mi smo u zajednici. Niko se ne spasava sam. Sve molitve koje se izgovaraju na svetoj liturgiji, osim jedne jedine, molitva koju sveštenik čita za vreme Heruvimske pesme, sve te molitve su pisane u množini. Tiču se svakog prisutnog člana te liturgijske zajednice. Prema tome, mi svi zajedno učestvujemo u liturgiji i na kraju krajeva nije li molitva za bližnje, kako za one koji su tu sa nama, oko nas, tako i za one upokojene članove crkve, što samo dokazuje da u crkvi nema živih i mrtvih. Pred Bogom su svi živi i dokazuje da je molitva jedino oruđe koje je u stanju da prevaziđe granice vremena i prostora. Smisao, da li, mnogi kažu da su ga izgubili, da li se može pronaći ili šta je zapravo? Kako nam može naša vera pomoći u tome? Sve mlađi kažu da su izgubili smisao, kad im pričamo nešto, oni kažu pa ničemu to odnesu, čemu to vodi, ničemu, sve se svede na isto. Da li možemo da pomoći? Tu ste u pravu, posebno kod mladih ljudi je prisutno to odsustvo smisla. S jedne strane, zato što mnogi mladi ljudi odrastaju, ali nažalost i ne sazrevaju istovremeno, zbog velikog pritiska roditelja, zato što roditelji mnoge svoje neispunjene ambicije prebacuju, prenose na svoju decu i onda neostvarene ambicije roditelja nekako se očekuju da će biti ostvarene kroz decu. A ako dete nije zato da bude lekar ili nije zato da svira klavir, nego bi dete recimo da bude automehaničar. Nema ništa loše biti dobar automehaničar. Pazite, nema tog zanimanja, tog uslovno rečeno posla u životu, koji je niži od ma kog drugog. To su samo različite vrste našeg poslušanja u ovome životu. Svako je obdaren određenim darovima. Ja najviše uživam, ako imam vremena, pa se nađem u centru grada Čikaga, da posmatram čistače cipela na ulici. To su obično crnci. Uživam zato što vidim da je taj čovjek ispunjen i on svoj smisao ostvaruje tada, jer njegov smisao je da ta cipela tom čovjeku kome on trenutno čisti cipele bude najsjajnija moguća cipela, bez obzira što će već par minuta posle toga neki sloj prašine pasti na tu cipelu. E vidite, sve ono što čovjek radi treba da bude sa ljubavlju i sa svešću o tome da to ima neki svoj smisao. Ali, svaki taj smisao zavisi pre svega od toga da li sam ja svestan da sam stvoren po liku Božijem i da je osnovni smisao moga postojanja ovde put ka večnosti. Pronalaženje istine, to je jedan trajni zadatak i na putu otkrivanja tog zadatka čovjek prolazi kroz mnoge, mnoge zamke, prolazi kroz mnoge iskušenja. Sve to doprinosi čovjekovom rastu i sazrevanju. I upravo zbog nedostatka tog osnovnog smisla, a osnovni smisao zavisi od onog prvog i najvažnijeg pitanja, ko sam. Ja nisam samo dete svojih roditelja. Ja nisam samo žitelj Beograda ili ja, žitelj Novog Sada, evo sada, poslednjih 30 i više godina, Čikaga ili tako dalje, ili sela iz koga dolazim ili Varošice. Ne,
ja sam čedo Božije koje ima svoj određeni zadatak u ovome svetu. Koji je moj zadatak? Isti onaj koji je vaš i vaše komšije i moga komšije. To je širenje ljubavi. Koliko je ljudi danas palo i koliko svakodnevno pada na tom zadatku, jer umjesto da širimo ljubav, dobru volju, razumevanje, da hrabrimo i podižemo jedni druge, mi zapravo sputavamo jedni druge, podmećemo nogu jedni drugima, govorimo neistine jedni o drugima. Drugim rečima, zagorčavamo život jedni drugima upravo zbog nedostatka smisla. I onda, s obzirom da čovjek mora da ima neki smisao kao neku vodilju, onda kao taj smisao prihvatamo bilo šta što nam je ponuđeno. Dobro, smisao će mi biti da završim fakultet, da dobijem dobar posao, da se udam, odnosno da se oženim, da imam decu, da mogu jedan put ili dva put godišnje da odem na odmor, na letovanje, na zimovanje i tako dalje. To je sve jako lepo, to je korisno, čovjeku je potreban i odmor i razonoda, ali to ne može i to ne sme da bude smisao. Smisao je ono što me ispunjava. Jer u suprotnom, da je smisao u svemu ovome što sam malo pre naveo, zašto bi se toliko mladih ljudi osjećalo ispražnjenim i potpuno dezorijentisanim upravo po završetku fakulteta? Onda kada im je, tako reći, maltene sve otvoreno, a oni, mnogi od njih zapravo, apsolutno ne vide nikakvu perspektivu. Naravno, greh je i na nama starijima, zato što smo i mi zaklonili one dobre vidike. Ali mladost, po prirodi svoga iščekivanja, po prirodi dinamike onoga što bi trebalo da je u svakom mladom čoveku, bi vas da tog mladog čoveka, mladog momka, devojku, trebalo da tera u jednom dobrom i pozitivnom pravcu. Mene što posebno zabrinjava, svaki put kada se nađem i ovde, ali to primećujem i oko sebe tamo, situacija je manje više ista, svuda u svetu, jako veliki broj tužnih, pa rekao bih čak i ispražnjenih lica kod mladih ljudi. Vi ne vidite onu radost, ali onu iskonsku radost da se on raduje činjenici što je živ i što se jutros probudio. Ne, mi mnoge stvari uzimamo za gotovo. Pa da ne govorim onda o ljudima koji se vrate sa godišnjeg odmora pa se žale koliko su tek onda umorni i tek tada im je zapravo potreban jedan odmor. Kakvo je to onda ispunjenje? Kakav je to smisao ako postižemo upravo suprotno od onoga što smo želeli da postignemo? Prema tome, smisao ipak treba pronaći na nekoj drugoj strani, na onoj pravoj strani, usuđujem se reći, jer Hristos je jedini koji nikada nikoga niti je prevario, niti je izneverio. I on je sa razlogom rekao, svako ko hoće da krene za mnom, neka se odrekne sebe, uzme krst moj i pođe za mnom. E vidite, to odreći se samoga sebe. To je ono što je danas savremenom čovjeku najteže. Odreći se samog sebe. Odreći se suvišnih i nepotrebnih želja. Odreći se egoizma, egotizma, egocentrizma, jer savremenom čovjeku se upravo podmeće ta bajka, ta iluzija. Ti si u centru svega, sve je namenjeno tebi, pritisneš ovo dugme, sve se otvara pred tobom i tako dalje. To su iluzije, to su laži. Prolaze godine, gubi se vreme, gubi se dragocena energija. Verujte, ja kada obično leti, kada imam par dana na raspolaganju, često volim da odem među Amiše u Americi. Zato što me zaista na određeni način zadivljuje snaga njihove upornosti da ostanu dosledni onome što su bili i njihovi oči. I život bez električne energije u kući, život bez frižidera, bez televizora, bez kompjutera, bez automobila. I najviše me oduševljavaju ti rumeni obraščići njihove dece, zdrava lica nenašminkana njihovih žena, zdravi obrazi njihovih muškaraca, naravno i oni kao društvo u malom imaju svojih problema i tako dalje. Ali snaga te istrajnosti ne može a da me ne oduševi. E vidite,
Mi ne treba, naravno, oni su deo jedne određene kulture koji su se u jednom istorijskom periodu usled gonjenja koje su doživljavali u Evropi, našli u Americi, gde su mogli slobodno da žive po zakonima svoje vere i tako dalje. Međutim, svako od nas bi trebalo da ima snagu u sebi da ostane ono što on jeste. Što ne sprečava čoveka da bude, kako se to danas često govori, ali pogrešno shvata, evropejac. Evropejac nije onaj koji imitira ljude sa prostora zapadne Evrope. Ne, evropejac je onaj na ovim prostorima koji ima širinu svetosavskog duha. Jer nas je upravo Sveti Sava naučio šta znači prava inkluzivnost. Uključiti druge u jedan određeni krug. Koji krug? Krug ljubavi. To je Božji krug. Jedino čovek koji je ispunjen ljubavlju može u pravom smislu da bude inkluzivan. Sve ostalo, verujte, su kulturološke varke sa manje ili više sjajnim prividima koji se kad tad pokažu kao prevare. Evo, zar ne prisustvujemo upravo ovih meseci, nedelje i dana jednom prosto neverovatnom sledu dešavanja da, na primjer, na prostorima zapadne Evrope, konkretno u Nemačkoj, ljudi doživljavaju ono što nisu spremni da prihvate, jednostavno da u mnogim prodavnicama nečega nema. Oni ne znaju šta znači ta reč, nema. I mnogi ljudi, ne samo u Nemačkoj, to se dešava i u Americi. Mnogi, ne samo mnoge prodavnice, nego čitavi lanci mnogih prodavnica, se lanci mnogih prodavnica se gase, mnogih proizvoda jednostavno više nema, ljudi će morati da nauče da žive sa tim. E sada, da li je taj potrošačko-hedonistički mentalitet koji nam je propovedan decenijama, pa i nametan, da li je to smisao? Ispostavilo se da mnogima jeste. I kada tu podlogu jednostavno uklonite, ljudi onda nemaju tle ispod sebe. Zašto? Zato što nisu smisao tražili na onoj pravoj strani, nego su tražili smisao u onome što vrlo lako može da iščezne, a mislili su da će trajati večito. Da. Kad ste pričali o duhovnosti, pomenuli ste i naš emotivni život. Koliko onda to ima veze? Nas te emocije zapravo navode da budemo slabili ili jači ili... Šta je s emocijom? Emocije su raznolike. Ne kaže uzalud apostol Pavle, onda kada sam slab, onda sam jak. Čovjek treba da je svestan svoje slabosti, svojih moći i svojih ograničenja. Čovjek je najjači onda kada ume u sebi da prepozna svoje slabosti, da im kaže ne, ali ako padne pod teretom svojih slabosti, da ima dovoljno snage da ustane i da kaže, Bože, oprosti. Ali i da priđe svom bližnjem da mu kaže, oprosti mi, oprosti mi. E vidite, to je ono što savremenom čoveku, usuđujem se da kažem i savremenom pravoslavnom hrišćaninu, vrlo često nedostaje. Upravo zbog negovanja tog ega koje svi oko nas podgrejavaju u nama. Ne, ti si taj koji je u centar. Oni treba tebi da se izvine. Ti si zaslužio da imaš to, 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 to i to. Ne, mi smo zaslužili samo da svakog jutra budemo blagodarni što nam je Bog podario još jedan dan. I ako zaista negujemo u sebi jednu zdravu svest, vođenu umom Hristovim, da se na kraju svakoga dana Bogu zahvalimo na svemu onom dobrom što smo učinili u toku tog dana, jer učinismo samo ono što smo bili dužni da učinimo. A da Boga zamolimo da nam oprosti na svemu onome što smo pomislili, rekli ili čak i uradili, a nije bilo dobro. Ili što smo propustili da uradimo nešto dobro. Koliko ćete danas često videti scenu na ulicama bilo kog grada da neko nekog maltretira, tuče. Ljudi jednostavno hladnokrvno prolaze pored toga, apsolutno ne obraćajući pažnju, nemajući ni najmanje želje
da pomognu toj osobi koja je u tom momentu ugrožena. Zar to ne dokazuje osjećaj emotivne otupelosti i jednostrane usmerenosti, jer svako je usmeren isključivo na sebe. Ko zna u šta ja mogu tu da se uvalim, ako se sada umešam, da me neko sa strane napadne, bolje da ja gledam svoja posla. E vidite, mi jesmo tu da bismo gledali pod znakom navoda svoja posla. Ali moj bližnji je tu zarad mene i ja zarad njega, kaže čuveni ruski duhovnik iz druge polovine 20. veka, starac Sergije Ševič, koji je uglavnom bio duhovnik Rusima u Parizu, ruskim emigrantima i mnogim Francuzima koji su postali pravoslavni. Kaže on, čitav naš duhovni život zavisi od odnosa prema bližnjem. Pazite, sve ono što mi činimo i odlazeći u crkvu i paleći sveće i moleći se i poštujući naše običaje, ispunjavajući ih, sve to na jednu stranu, ali sve to gubi vrednost ukoliko to neće naći svoju delotvornost u mojoj svakodnevici u odnosu prema bližnjem. To sam se uvijek pitala kada vidim neke, na primjer, komši i viđam ih u crkvi, da su zaista u tome, na primjer, ne pričaju sa nekim iz komšiluka. I uvijek sam se pitala, Bože, kako to mi ne ide jednostavno. To je najbolji dokaz zapravo koliko je malo, odnosno nimalo vere u njima. Ako čovjek može da ne razgovara sa svojim bližnjim, pa još ako mu je taj bližnji brat ili sestra, ili otac, ili dete, ili rođak, ili bilo ko na kraju krajeva, ma šta da je u pitanju, mi od svega pravimo preveliki problem. Nema tog problema, nema tog nesporazuma, nema tog neslaganja koje bi trebalo da rezultira time da vi i ja ne razgovaram. I da ja pored vas prolazim kao da ne postojite. E vidite, to onda dokazuje potpuno odsustvo žive vere, a sve ovo što malo pre pomenusmo nije projava vere, nego nažalost projava sujeverja, koga je nažalost sve više i više među nama. Znači ne prave i zdrave, delotvorne vere, već sujeverja. Valja se, ne valja se, ovo treba, ono ne treba. Verujte, ja ne znam ni sam šta da pomislim u sebi kada skoro svakoga dana, pokušavajući koliko toliko ipak da pratim barem najvažnije vesti u vezi sa onim što se dešava na ovim prostorima i uopšte u svetu, pa obično pogledam šta je novo na politici, u večernjim novostima i tako dalje. I ne može da vam ne izađe onda članak, recimo, danas je sveti taj i taj, danas obavezno morate uraditi to i to, ili danas nipošto ne smete činiti to i to. Pazite, pa to je upravo projava tog sujeverja. Kad pogledate, ko su sveti koje mi proslavljamo svakoga dana? Svaki dan je posvećen jednom ili nekolicini svetiteljskih likova. To su ljudi koji su bili isposnici, u najvećem broju slučajeva, mučenici, ispovednici, apostoli, proroci, bezbrojne su vrste tih svetih. Ljudi kojima je najvažnije u životu bilo da uvek u svakoj situaciji budu sa Hristom i da vole svoga bližnjeg. Oni nisu sebe ograničavali time šta se valja, šta se ne valja, šta treba, šta ne treba. Pazite, negovati običaje je jedna stvar. Običaji imaju svoj pedagoški značaj. Ako imaju svoj smisao, ako je ta forma ispunjena jednim lepim duhom, ako ima svoj značaj i svoj cilj, ali forma sama po sebi je prazna, ukoliko je projava sujeverja, pa se čovjek onda skoncentriše isključivo samo na tu formu i to još pogrešno shvaćenu formu, pa se onda to ispoljava na razne načine koje mi doživljavamo kao tradicije. Pa kažemo, to je tradicija u mom kraju. Tradicija u vašem kraju može biti da se pita priprema na ovaj ili onaj način. A ta ista pita, recimo od sira, u mom kraju se sprema po drugom receptu. To su običaji koji se razlikuju od sela do sela, nekad od ulice do ulice. Hristos nije rekao ja sam običaj, ja sam tradicija.
Hristos je rekao, ja sam put, istina i život. I svi mi koji smo u crkvi ili koji želimo da smo u crkvi, da bi crkva bila u nama. Mi svi treba da krenemo tim putem, da zaživimo tim životom. Kojim životom? Onim životom koji apostol Pavle kaže, taj deo se čita na svakom krštenju, na svetoj tajni krštenja. Da bismo i mi zaživeli novim životom. Kojim životom? Životom u Hristu. A život u Hristu nas ne ograničava na ono što treba ili ne treba. Mi imamo naravno zapovesti koje nas rukovode u životu. Dve najveće zapovesti koje i Hristos ističe, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom, svom snagom svojom i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. I možda je upravo u pogrešnim tumačenjima te druge zapovesti, možda se tu i nalazi savremena zamka, jer čovek kaže, pa dobro, ja volim samoga sebe. Ne, savremeni čovek, nažalost, ne voli samoga sebe. A dokaz je kako mnogi ljudi žive, kako upropaštavaju svoje zdravlje, upravo svojim načinom nezdravog života. Počevši od razmišljanja, do nekretanja, do potpune pasivnosti kada je u pitanju harmonija mog tela, duše i duha, to onda nije čovek koji voli sebe. Egoista ne voli sebe, egotista ne voli sebe. Voli sebe onaj koji je svestan da je za moje spasenje potreban moj bližnji i da kroz činjenje dobra ja samo činim sebe bogatijim i zadovoljnijim. Oče, kako smo onda došli do straha, do anksioznosti koja je sve češća? Da li je to zaista odsustvo vere u nama? I kako vi se bavite pastirska psihologija? Pomenuli ste Vladetu Jerotića i on je bio deo toga. On je čak i bolnicu napustio da bi predavao na fakultetu. Šta je to zapravo i koliko nam može vera pomoći da prevaziđemo strah? Vera jedino i može da nam pomogne. Odnosno sve blagi Hristos može da nam pomogne, jer on je uputio veoma jasan i nedvosmislen poziv. Hodite k meni svi koji ste umorni i obremenjeni, a ja ću vas odmoriti. Nije li čovek koji je ispunjen strahom, a savremeni čovek kipti od straha, nije li čovek koji je prepun anksioznosti, uplašenosti za ono šta će biti i da li će biti i kako će biti i kada će biti, nije li to čovek koji sebe upravo tim strahovima već udaljava od Boga? Kako? Nemanjem poverenja. Pazite, vera je jedna stvar, ali vera treba da se pretvori u delotvorno poverenje. Ja ako imam poverenje u vas, to onda nije samo da ja verujem u vas, ja verujem u vašu reč. Ne, ja imam poverenja da ćete vi ispuniti sve ono što ste rekli. I to je nalik onoj situaciji kada otac uči svog sinčića ili ćerkicu kako da vozi bicikl. Pa se prvo detetu da onaj bicikl sa, ne znam, tri ili četiri točkića, pa onda tri, onda dete je stabilno. E, danas ćemo sine ili kćeri, mada vrlo često to je jedino slučaj ovde kod nas, da srpski očevi svojim ćerkama kažu sine. Danas ćemo da sedemo na bicikl na dva točka, ali ne boj se, tata drži rukom i dete krene, uspostavi balans, jer zna da je očeva ruka iza njega. I tata trči za njim i kaže, ajde, samo vozi, samo vozi, samo vozi. I u jednom momentu otac pusti ruku, dete ide samo. Dete ne zna da je otac ostavio svoju ruku i da je on zapravo taj koji upravlja tim biciklom. Zašto? Zato što ima poverenja u Božiju ruku. E vidite, to se isto dešava svakome od nas u ovome životu. Čovek kada ima poverenje da je Božija ruka tu uvek da me prihvati, onda nema razloga za strah, nema razloga za anksioznost. Mnogi strahovi, pazite, savremeni psiholozi prave razliku između fobija, između strahova, između anksioznosti. Da ne ulazimo sada u te pojedinosti, ali anksioznosti su upravo rezultat neispunjenih želja i očekivanja, a u vezi sa obećanjima koja su nam nuđena
od našeg detinjstva i od naše mladosti. Zato što nam je nuđeno sa svih strana šta ćemo biti, kako ćemo biti, kako ćemo izgledati, kako bi trebalo ovo, kako bi trebalo ono i tako dalje. I u jednom momentu čovek se jednostavno susretne sa svim tim neispunjenim obećanjima. I to onda nije ništa drugo nego jedna prava egzistencijalna kriza, kriza moga postojanja, gde čovek ne može, a da se ne pita, dobro, u šta sam ja potrošio sve ove godine? Čemu? Sav taj trud, sve to učenje, kada se sve svelo na ovo. Čovek koji u sebi uvek neguje um Hristov, koji ima ne samo veru, nego ponavljam i poverenje da je Bog uvek tu, pod ma kakvim okolnostima, on nikada ne može da dozvoli da postane anksiozan. Čovek sam treba da se bori protiv toga, jer koji je danas najčešći način razrešavanja, po znacima navoda, razrešavanja tih problema? Čovek ode kod psihoterapeuta, to je još srećna okolnost i dobar izbor. Ukoliko imamo dobrog psihoterapeuta, ukoliko je, što se hrišćana tiče, to hrišćanski orijentisan psiholog ili psihoterapeut, naravno, čovek vere bi pre svega trebalo da ode kod sveštenika. Trebalo bi da ode na ispovest. Koliko ljudi je među nama potpuno zapostavilo svetu tajnu pokajanja i ispovesti. Odsustvo pokajanja i ispovesti rezultira sve češćim prisustvom anksioznosti. To je jednostavno jedna od duhovnih zakonitosti. Postoji i duhovna matematika gde su isto 2 i 2, 4. Naravno, postoje binarni metodi i u toj duhovnoj matematici. Ali, naravno, duhovnik ne može uvek sve probleme da reši. Zapravo ne rešava i duhovnik. Bog je taj, ali Bog nekada nekoga može da usmeri i u pravcu hrišćanski orijentisanog psihologa ili psihoterapeuta, gde ćemo sve kroz razgovor, kroz čišćenje, zapravo emotivno čišćenje, da pre svega vidimo gde je uzrok svemu tome. Da li u prošlosti, da li u mladosti. Vrlo često danas uzrok mnogim problemima nije čak ni u detinjstvu, nego u prenatalnom periodu. Zato se često ističe značaj tog prenatalnog perioda, tih 9 meseci, o tome da je jako, jako važno ne samo kako se trudnica hrani, ne samo da je dovoljno fizički aktivna, nego pre svega kakve misli neguje, kakvim je razgovorima okružena, kakvu muziku sluša i tako dalje. Jer sve to upija i živo, a nerođeno dete u njoj. Marija Montessori je za dete govorila, kaže, dete upijajući um. To dete je upijajući um od samog momenta začeća, zato što dete još u majčinoj utrobi, u svakom stadijumu trudnoće, ima one 3 osnovne karakteristike koje ga čine da jeste živo biće. On može da osjeća, on ima moć pamćenja i on može da komunicira. To najbolje znaju trudnice kada se dete javlja. Jer mi smo tada u najoptimalnijim uslovima. Nikada nam više u životu neće biti sve tako, da kažemo, potaman kao tokom tih 9 meseci. I tu se uspostavlja i onda onaj kvalitativan odnos između majke i deteta. Mnogi, vraćamo se na našu temu, mnogi strahovi upravo počinju iz tog perioda. Jer sve ono što doživljava trudnica, proživljava i dete u njoj. Znači, jako treba voditi računa o tome kakvo je emotivno okruženje te trudnice. Da li će ono oko sebe slušati kritike, koje kakve, uglavnom negativne vesti, koje kakvu, uglavnom po dušu, razornu muziku koja je nabijena jedino i samo ritmom, i to i suviše glasnim ritmom, dum, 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 da čovek jednostavno nema vremena da se sabere, a nek moli da uživa, ili će to biti laki, vedri, smisaoni tonovi. Pazite, muzika velikih majstora ima svoga smisla. Ona je ispunjena svojim duhom. Ne zove se ona uzalud klasična muzika.
Pazite, to nije pripadanje ni ovom ni onom delu društva. Lepo je, uvek lepo, u svakom vremenu. Naravno, neko će reći, pa to je stvar ukusa. Ja ću svakom tom koji to kaže reći da, to je stvar ukusa, ali ukusi se neguju. Kada? Od početka, od detinjstva, zapravo od momenta trudnoće. Da ne bi došlo do strahova kasnije. Svaka trudna žena treba da vodi računa u budućnosti svoga deteta, da sebe okruži dobrim, ajde da kažemo energijama, dobrim razgovorima, pre svega žena pravoslavnog usmerenja, da se svakodnevno moli, da se što češće pričešćuje, da se ona i njen muž zajedno mole, jer i muž je uključen u čitav taj proces. Muževi nekako ostaju po strani i oni će sa svojim društvom proslaviti rođenje deteta dok se žena muči na porođaju, ispunjenje one Božije, Božijeg obećanja ženi, da ne ulazimo sada u to. E sada, mnogi ljudi naravno će pronaći brži, bezbedniji i lakši put da odu samo kod doktora, da im doktor prepiše neki lek. Danas, nažalost, mnogi lekari, pored velikog poštovanja koje imam prema lekarima, uvažavanja i njihovog znanja i njihovog strpljenja, ali mnogi su postavljeni u jednu nemoguću situaciju, a to je da više vremena moraju da provedu sa kompjuterom nego sa pacijentom. E, da bi sve podatke uneli i tako dalje i tako dalje, imaju određeni broj pacijenata koji moraju da prime svakoga dana, onda o kakvim kvalitetima tih pregleda mi možemo da govorimo i onda naravno da je najjednostavnije da bi pacijentu samo date jedan određeni recept. Sve ono što se daju danas, u većini slučajeva, kao antidepresivi, kao ono što bi trebalo da spreči ili umanji anksioznost, jesu lekovi koji u prvi mah pomažu. Međutim, vrlo često se dešava da posle određenog vremena doza koja je propisana ne deluje, nije dovoljno jaka. Treba povećati dozu ili dodati još jedan drugi lek, pa posle toga i jedan treći lek. I vrlo često se dešava kao rezultat toga da se čovek jednostavno, narodski rečeno, zombira. Jer danas niko nema vremena da se bavi sa vama, da vidi, hajde da otkrijemo šta je na dnu svega toga, zašto se vi zaista plašite. Čega se plašite? I vraćamo se na početak odgovora. Svi strahovi su zapravo ukorenjeni u nedostatku i vere i poverenja. Jer živo, delotvorno poverenje izbija strah. Mi smo svi nekako podignuti pod takvim ubeđenjima da smo jednostavno posjednici određenih strahova sa kojima smo se rodili. Jedan od tih strahova je navodno i strah od smrti. Kaže Sveti Jovan Lestvičnik, strah od smrti dolazi jedino samo od nerazumevanja smrti. Verujte, kada bi ljudi imali jedan pravilniji, pozitivniji odnos prema smrti, ne prema smrti kao kraju, kao nestanku, kao ne, kao smrti kao prelasku u jedan drugi oblik života. Smrt jeste tragedija, ali zašto? Zato što je čovek stvoren za večnost. Ali smrt nije moj kraj. A čovek kome su obećavali sve ono što je povezano sa životom u ovom materijalnom svetu i koji sve svoje i umne i emotivne i fizičke snage stavlja na tu stranu kako bi zadovoljio tu vrstu potreba, naravno da će u određenom periodu života biti ispunjen strahovima kada vidi da sve ovo u šta je sve uložio, tako reći, ne donosi određene rezultate, čak i ako donosi. Ako ima i vile, i kola, i jahte, pa najveći broj depresivnih i anksioznih ljudi je upravo u tom krugu. Samo razlika u tome je što oni jednu sesiju kod psihoterapeuta ili psihijatra plaćaju 500 ili 600 dolara, dok drugi idu ili na osnovu osiguranja ili plaćaju možda 100 ili 150 kod nekog drugog. A problemi su svuda isti, problemi praznine. A tu prazninu može jedino Hristos da ispuni, tu prazninu može da
popuni jedino čisto srce. A Hristos je taj koji čisti srce. Prema tome, hajde malo više usmerenja ka Hristu, hajde malo više poverenja, bukvalno tako, poverenja u Hrista, poverenje u Boga kao u Oca koji nas nikada ne napušta. Ponavljam, On nas ne prisiljava ni na šta, ali nas nikada ne napušta. Hristova ruka je uvek ispružena prema nama, ali On čeka da je mi prihvatimo. Može li prvi korak onda biti crkva, ispovest, liturgija, molitva? Jer mnogi kažu ja verujem, ali ne idem, na primjer, u crkvu. Da li može zaista prvi korak rešavanja i približavanja Bogu biti to naša molitva, pričest, post? Verujem, ali ne idem u crkvu. To bi bilo isto kao da bi vam, kada bi vam fudbaler rekao, jeste, ja sam fudbaler, ali ja nemam kontakt sa loptom. Kakav je to fudbaler? Vera se projavljuje i ona se snaži u crkvi, kao što se potom u liturgiji pre svega, kao što se potom dokazuje u svakodnevici. Naravno da ja mogu da se molim i u šumi, naravno da mogu da se molim i na plaži, i dok se vozim na posao, i trebalo bi se, jer to upravo i doprinosi smirenju i odsustvu anksioznosti. I to je način borbe protiv anksioznosti. Biti stalno ukorenjen u molitvi i ne dopustiti da me svakojake misli i pomisli spopadaju, jer upravo se to dešava sa nama danas. Nas spopadaju sa raznih strana razno razne, uglavnom negativne misli, negativne pomisli. Pomisli i misli nisu isto, ali o tom nekom drugom prilikom, o razlici između pomisli i misli. I naravno da je ne samo prvi, nego najdelotvorniji korak ne samo ući u crkvu, nego živeti u crkvi. Kako? Pa živeti životom svetih tajni. Živeti ne zbog običaja da se čovek jedan put, dva put, tri ili četiri puta godišnje pričesti, nego doživeti pričešće kao hranu bez koje ne mogu. Jer ko jede telo moje i pije krv moju, rekao je Hristos, u meni boravi i ja u njemu. To naše zajedništvo, to je upravo ona snaga koja nam je najpotrebnija i ona koja nam najviše nedostaje. Ući u crkvu, čak i da ulazimo svake nedelje, svaki dan, ući i na brzinu zapaliti sveću i tako dalje, dobro je i to. Ali bez žive veze sa onim što se dešava u crkvi, znate, vrlo često meni taj crkveni život mnogih ljudi nalikuje situaciji kada vi nekog pozovete na ručak ili na večeru, bogato ste postavili sto, gost dođe, sedne, eventualno uzme gutljaj vode i ode ne posluživši se. To upravo čini veliki broj našeg sveta. Dođe u crkvu, trpeza je bogato postavljena. Šta je na toj trpezi? Na toj trpezi je sveta tajna, tajna na tajnama, tajna svetog pričešća. Hristos, raspeti vaskrsli Hristos koji se nudi, koji je hrana, koji je hleb života. Mi se molimo, kako se već molimo, zapalimo sveće, pogledamo na sat, pogledamo na mobilni telefon, žurimo, idemo dalje. Pa naravno da će prva pomisao kada po izlasku iz hrama biti pomisao kritike nekoga, da će biti anksiozna misao u nama, nešto što će nas pratiti tokom tog dana. Pitanje je onda zašto smo onda uopšte ulazili u crkvu ako nismo bili spremni da iz nje iziđemo drugačiji. To je cilj. Ući u crkvu kao jedna osoba, a izići iz nje sasvim drugačija. I čovek onda, izišavši iz crkve, stiče snagu da sve ono što će se u toku tog dana desiti ili posle nedeljne liturgije ja sabiram u sebi snagu da mogu da izdržim i ono što će mi doneti ponedeljak i utorak i sreda i četvrtak. S tim da crkveni život ne sme da se ograniči samo na jedan dan u nedelji. Ja mogu da idem na liturgiju nedeljom. Naravno, naš život treba da se odvija i od ponedeljka do subote. Čovek treba da se moli. I ukoliko bismo tražili neko merilo duhovnosti i one prave crkvenosti, ta merila biš bila, plašim se, veoma porazna za nas. Saberite broj
prisutnih ljudi na liturgijama u svim našim gradovima. Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Kruševcu, Subotici, Somboru, Valjevu, Kraljevu, nije bitno gde. I vi ćete doći do tužnog podatka da je možda tek 2%, i to je veliki broj, da je 2% ljudi koji kažu da su pravoslavni hrišćani prisutno na nedeljnim liturgijama. Hajde, uzmite evo Beograd ima 2 miliona. Čini da je sve više. 2 miliona stanovnika. Od 2 miliona, recimo da su milion pripadnici nekih drugih vera, da su nevernici, da su možda, ko zna šta, da ima milion, ajde, nominalno pravoslavnih. Saberite sve prisutne na svim liturgijama u svim beogradskim hramovima svake nedelje. Da li ćete doći do brojke od 10.000 kada biste sve to sabrali zajedno? Plašim se da ne. 10.000 je koliko? To je 1% od 1 miliona. A tako je manje više svuda isto. Prema tome, to je zaista jedan mali procenat. To uopšte nije strašno. To nije pogubno. To nije tragedija. Hristos je rekao, ne boj se malo stado. Te reči Hristos je malom odabranom broju. Naravno, ne treba se sada osetiti pripadnikom nekog ekskluzivnog kluba. Znate, mi smo sada u veri, ima i toga. Onda to postaje deo svojevrsnog pomodarstva i tako dalje. Ne. Svoju veru ne treba nositi na laktu, kako se to u Americi kaže. Drugim rečima, pokazivati je svuda oko sebe. Ne, veru treba živeti. Ali da bi se vera živela, treba prikupiti snagu za življenje te vere. A ta snaga se jedino dobija u svetoj liturgiji. Tek onda naši prelepi običaji sa puno smisla imaju svoje mesto i mogu da zaista imaju svoju pravu ulogu. Molim vas, recite nam još nešto o odnosima. O ženi, o muškarcu. Da li je moguće, kako ostvariti danas odnos, brak, zašto se beži od toga? Sigurno vam mladi dolaze u crkvu, možda žele da nađu tu svoju srodnu dušu. Beži se od braka zato što se beži od odgovornosti. Jer ljudi su negde na nekom nivou, mladi ljudi, svesni da im je sve teže da odgovaraju i sami za sebe. Sve teže pronalaze neka pitanja, odnosno odgovore na neka pitanja koje ih muče i nisu spremni da to podele. Zaboravljajući onu drevnu istinu da je muka mnogo manja kada se podeli, a da je radost neuporedivo veća kada se podeli. Naravno, tu dolazimo do problema izbora. Kako i na osnovu čega? Koji su to kriterijumi, ajde tako da ih nazovemo, pomoću koga bi čovek trebalo da se odluči u izboru te značajne, odnosno najznačajnije osobe u životu? Za čoveka vere, to bi trebalo da bude pre svega duhovna, ako ne podudarnost, ono sličnost. Zatim emotivna, intelektualna i na kraju, ali nikako ne i najmanje važno, fizička privlačnost. Ta erotska strana ima svoju ulogu koja mnogo, mnogo doprinosi jednom kvalitetnom odnosu. Ali to ne sme da bude jedini sadržaj. Znači, ako se te četiri komponente na određeni način poklope, znači ne mora da bude apsolutno podudaranje, ali neka bude sličnost, sličnost interesovanja. Ljudi onda treba da imaju snagu te odluke da krenu u zajednički život. Ne zato što su tada rešili sve probleme, ne, nego iz želje da zajednički dolaze do pronalaženja odgovora na ona pitanja, a ti odgovori mogu da dođu samo u sadejstvu ljubavi, kada dvoje zaista živi u ljubavi. Ukoliko se ljubav doživljava isključivo kao emocija, naravno da se to neće desiti. Ali ako ljubav doživimo i kao žrtvu, kao osjećaj za razumevanje, kao spremnost na opraštanje,
kao prihvatanje da uvek budem tu za tu osobu, onda ljubav doživljavamo u jednom sasvim, sasvim drugačijem svetlu, pa je onda ljubav između ostalog, negde tamo u donjoj polovini, i emocija. Ali ako je ljubav isključivo emocija, odnosno ako je tako doživljavamo, onda nije ni čudo što se veliki broj brakova razvodi, što imate jako veliki broj disfunkcionalnih brakova, što prisustvujemo isto tako sve dužim i besciljnim vezama pre braka, zato što ljudima nedostaje odlučnost. Naravno da postoji takozvani objektivni razlozi ekonomske prirode i tako dalje. Međutim, zajedništvo u ona četiri komponenta koje na početku navedo smo, u duhovnosti, emotivno, intelektualno i fizički, ako tu postoji saglasje, onda svi problemi mogu da budu rešeni. Nikada nećemo dočekati dan kada će sve oko nas biti idealno, e da bismo mogli da zaplavimo tim nekim mirnim vodama. Brak uopšte nisu mirne vode. Ne, to su dinamične vode, ne kažem namerno nemirne vode. Ali u tim dinamičnim vodama, a ni radosti nema bez dinamike, kao što nema ni tuge, i tuga ima svoju određenu dinamiku, ali zajedno mi sve to možemo da jednostavno ne samo izdržimo, nego da prebrodimo i da pobedimo. I vidite danas sve više po mnogim školama psihologije. Brakovi se ne vrednuju po tome koliko puta u toku dana muž i žena jednom drugom kažu volite, volim te. Ili sa koliko pažnje se odnose jedno prema drugome. To je naravno važno i treba da je prisutno. Ne. Brakovi se sve češće vrednuju po kvalitetu rasprave između supružnika. Ne, pazite, ne svađe. Rasprave. Mi smo različiti ljudi. Kao ljudska bića. Svako ima svoje talente. Svako ima neka svoja uverenja. Mi jesmo zajedno u braku, ali mi smo ostali ličnosti onakvima kakve nas je Bog dao. Usmereni jedni prema drugome. Ne kaže se uzalud i ostavit će čovek oca i majku svoju i prilepit će se ženi svojoj i bit će dvoje jedno telo. Oni postaju jedno telo. Svako zadržava svoju individualnost. E sada je pitanje kako ćemo od individue proći taj put da bismo postali ličnost. Pa upravo u obogaćivanju sva ova četiri elementa. Duhovnost mora da se obogaćuje. Emotivnost isto tako, kroz razmenu. Intelektualni deo, fizički deo, kroz upoznavanje, kroz bogaćenje i toga. U svemu čovek ne samo da mora, nego treba da se bogati. I onda, kada se naše dve individue suprotstave, dolazi do rasprava. Rasprava nikada ne bi trebalo da se izmetne u svađu. I po kvalitetu rasprava, kao što rekoh, mnoge škole savremenih psiholoških pravaca vrednuju brak. Postoje dve stvari koje nikako ne bi trebalo da se koriste u tim raspravama, jer to onda više nije rasprava, to je onda svađa. A to su nikada ne vređati drugu osobu, po makom osnovu, to je broj jedan, i broj dva, nikada ne koristiti decu u pravcu emotivnog ucenjivanja. Zato što su onda deca ta koja stradaju zbog toga. I mi danas imamo jako veliki broj vrlo, vrlo blago rečeno nesrećnih, odnosno unesrećenih mladih ljudi koji nose to upravo kao teret disfunkcionalnosti brakova svojih roditelja. Zato što su roditelji činili upravo to što je zabranjeno. Koristili su decu zarad tog emotivnog ucenjivanja, da ne kažem prepucavanja. Hoće li ima nešto što bi vi volili da nam kažete za kraj, nešto možda što ste primetili, možda je to dolaskom naših ljudi u crkvu, kod vas, možda neki problemi novi ili sa strane, na primjer, psihologije, vi ste dugi niz godina u tome, da li se nešto novo u tome? Eto sada, da li je nešto vama onako sada alarmantno?
alarmantan je porast straha kao rezultat neizvesnosti. Neizvesno je sve oko nas, ali to ne mora neminovno da rezultira strahom. Opet to povezujem sa verom i poverenjem. Ukoliko znam da postoji određeni cilj, zašto sam ja ovde? Ukoliko sam se trudio najbolje koliko sam mogao da ispunim taj cilj, koji je to cilj? Pa ponavljam, da budem biće ljubavi, razumevanja, opraštanja. Ili ako nisam, da budem makar, kako je to lepo rekao jedan moj prijatelj, da budem makar pokajnik u pokušaju. Hajde da čitav život provedem kao pokajnik u pokušaju. I to je velika stvar i to dokazuje prisustvo jedne zaista visoke svesti, odnosno jednog veoma bistrog i Hristom oblagorođenog uma. To je ono što nam je potrebno. Mnogo više vere, mnogo više poverenja, mnogo više Hrista u našoj svakodnevici, mnogo manje upliva sa društvenih mreža, a to je upravo ono u čemu bi savremeni čovek trebalo da se odrekne sebe. Odreći se sebe danas znači nekada pritisnuti dugme i, odnosno, i ne pritisnuti dugme, pa ne uključiti televizor, ne uključiti kompjuter, odmoriti se, recimo, od mobilnog telefona. To je ono što ja sve češće poslednjih godina savetujem, pa upravo i molim svoje parohijane. Pokušajte barem tokom posta. Pokušajte prvu i poslednju sedmicu posta da ne koristite mobilni telefon. Pametni telefon. Koristite ga samo kao telefon da odgovorite baš na pozive i da pozovete ljude koje morate da pozovete. Nemojte da vam je ljubopitljivost uvek onaj gonič koji vas iza vas, koji vas stalno tera. Ajde, vidi ovo, vidi ovo. Jer svaka sledeća stranica vas uvodi u 15 novih i otvara se onda jedan neprekledni prostor čega? Gubljenja nas samih. Em gubimo vreme, em gubimo pažnju. Zašto je danas mladim ljudima teško da se usredsrede na jednu jedinu stvar? Da proniknu u dubinu jednog problema. Da se zaista usmere na nešto. Zato što su sposobni za taj takozvani multitasking. On može odjednom na 6, 7, 8 takozvanih ikona ili prozora na kompjuteru može da bude aktivan, ali kada treba da se usmeri na jedan određeni tekst, na jedan jedini pasus i da kaže, dobro, šta je suština tog teksta koji si pročitao? Tu će već biti problema. Dakle, vraćamo se na ono što na samom početku pomenusmo. Trebalo bi nam više vremena i na dnevnom, i na nedeljnom, i na mesečnom nivou, vremena koje bismo posvetili sebi i uspostavljanju harmonije između svoga tela, svoje duše i svoga duha. A to može jedino čovek koji je u neprestanom kontaktu sa Hristom. Hajde da malo tu antenu, kako rekao smo na početku, više usmerimo u pravcu Hrista, a sve ovo ostalo, ne potpuno, jer to je nemoguće, ali barem ponekad da isključimo da bismo imali ono što nam je najpotrebnije, a to je mir. Oče, hvala vam. Bio je ovo Glas života.